Javno preduzeće Opštinska stambena agencija Stara Pazova iskoristila je još jednu priliku i konkurisala za izgradnju objekata za stambeno zbrinjavanje porodice izbjeglica. U pripremi projekta 6. regionalnog stambenog programa koji se realizuje na teritoriji Republike Srbije, Strapazovačka stambena agencija, prema rečima direktora Miroslava Jovanovića, ponudila je lokacijske uslove u Fruškogorskoj ulici i podnela zahtev. Komesarijatu šaljemo zahtev, pošto je potpisan memorandum za ovih 130 stanova koji će biti u kategoriji kao ovi u Golubincima za stanovanje 6 meseci pa otkup. Otkupna cena će biti otprilike, kako komesarijat govori, u pola cene, u tržišne. Znači, doći se do neke cene, komesarijat gradi zgrade, a mi gradimo infrastrukturu. Izgradnja je predviđena po segmentima. Mi smo uradili ove projekte, predvideli smo, znači obezbedili smo zemljište, infrastrukturu, idejne projekte, lokacijske dozvole i onda komesarijat preuzima i iz donatorskih sredstava sa donatorskom konferencije u Sarajevu. Znači su odobrena sredstva, Evropska banka finansira to i znači stanovi se završavaju ključ u ruke. Mi smo u obavezi okolo infrastrukturu da uradimo. Mi tako i krećemo segment po segment. Zahtev je podnet za segment C, a u segmentu D već su projektovane dve lamele za zaštićena lica, a jedna lamela imaće 12 stanova za prodaju.